Došli smo na Ugljan. Idemo na plažu, idemo još malo leže, spavaju, još smo kasno stigli, bili smo za ništa. Tako da, danas kreće novi vlog. Idemo kavicu, pit kako sat 11, malo smo. Na levenu kavu sam stvarala da mi stvarala. To je prefino, sad ćemo vam i to pokazat kak je to to fino. Ajmo! Evo stigli mi na kavicu, ti si već popila. Nismo mogli izdržati za vlog. A gledajte moju kavicu, predivno, moje medake, srčakam. 450.000 eura, da. Razmišljamo šta da kupimo, pa onda je. Uglavnom, lagano, vruće je, sunčano je, mirno je. Gledajte kako je lijepo, sve iza nas. Djeci se kupaju, Elen je još s nama. Tako da, u novi dan. Idemo. Idemo mi s plaže. Cijela banda je tu moja. Svi idemo jesti u restoran. Idemo mi kuhat, idemo. Ne idemo kuhat, mi ne volimo, ja i Želja ne volimo. Možete mi vratiti Željkicu u kadar? Evo, gledajte, to smo mi tandem. Mi nećemo kuhat, idemo jesti, sad pa ćemo vam pokazati kako fino jeli. Nemojte nikom reći da ne volimo kuhati. Nikom nećemo reći da ne volimo kuhati. Svima recite da smo mi spremale. A ja nemam pojma. Evo, trebamo naći restoran. Ajde. Znači, toliko smo bile gladni da nisam niš ni posnimila. Uglavnom, tu smo mi. Opet sam zakasnila snima za YouTube. Bog, djeco, jel vam fino? Oni ne znaju jest rukama. Ko? Oni su fini. Nisu seljaci ko vi. Dobar tek. I sad ćemo mi kavica, plaža, ponovo, tako da. Dobar nam tek. Evo nas na plaži, djeca baš tu igraju kod nas. To više znamo. Dej ih poteraj. Dej ih poteraj, evo. Kaj je to? Evo već su posvađali tri puta svi. Alo, teta! Evo, daj odite u more. Ajde, odite u more. Ajde, odite u more, ajde. Kako ti meni, Jelen, možeš tako odgovorit? Evo ga. Pardon. Slušajte me, halo. Ajde, odite ili tamo u tog more, maknite se od tih suncobrana, jer ljudi, brzo. Ja sam iznajmio ovu plažu. Ajde, sve Jelen, kako ti meni možeš tako odgovorit? Kome kaj pito? Ne, kaj ko će. Elen, ajde u more brzo. Nemoj. Ajmo, 3, 2, 1, trči. Rešile smo sa djece, reši problem. Evo, mi došli s plaže, lagano ja i moj muž. Rand. Gdje si bio? Gdje ste bili, Niki? Svugdje. Daj reci, kaj ste radili? Ne. Hodali? Da. Hodali? Aha. Elena je svoj trening već obavila, dečki su obavili sad svoj trening, mrtvi su. Ja i Mario razmišljamo šta ćemo, tu se družimo, uglavnom ne znamo kakva će biti večer, naravno budemo snimili, ako ne snimimo znači da smo zaspali, da imamo 105 godina. Da. Imate kaj za reći? Ajde. Ako riš drugo, ja sigurno imam, znači ja kad ja nemam. Uglavnom, dan je bio predivan, jedan je prošao, imamo još... Dva, dobro, ja na Ugljenu. I tako da sad lagano, pa onda, naravno, jedva čekamo sutra. Aj, baj. Dobro jutro. Probudila sam se. Lijepo sam sve napravila. Oni svi spavaju, svi u kuće spavaju. A kak se zove, ja idem samo na plažu. Idemo u miru popit kao čak i Mario spava, što me jako čudi. Mario inače u 7 je ono već tehno. Tako da, ja idem u miru popiti kavicu. Nadam se da me curke moje već čekaju. I onda će sigurno baga već doći. Ajmo, dobro jutro. Stigli smo. Dobro jutro, evo svi se pridružili. Rauš i Jelen već su lagano, ovi su već negdje u moru. Gledajte vi taj stol, te kavice fine. Kako patite. Se?
lagano, jel tak, Žeža? Željkica rekla da moram ići plivat, ja mrzem ići plivat. Plivaš ti. Evo, moram ići plivat. Do Zadra. Do Zadra? Ja se ne bom vratila. Utirala te bom. On ti rekla da te nekaj. Ona je čak i hodala jučer, a ja... Nisam jela sladoled. Ja sam jela sladoled, da. Da, ona na kraju ništa. Hodala bez sladoleda. Da, a ja ova pošli... ležala i jela sladoled. I ko zna kaj još je dobila. Pa da, ne, ona sad sve biše, ne? Snimaju za YouTube. Opa! Evo, glavno. Ne. Ne ti snima, viš da ona mi to mogla i sasnuti. Ne, nego snima. Ja si mislila da se ne snima. Kakva ikona, kad ju volim. To ko, ko dve kćeri od iste majke. Eto, uglavnom, tu smo pa ćemo pa lagano na kuhanje. To bom popularna sad posla. Ja, da. Dobit će sladove. Znači, uživamo. Ajde, javimo se. Došla sa ronjenja. Kaj ste izronili? Daj pokaži. To ste sve izronili? Da. E, bili su tam negdje daleko, daleko. Išao je glisar prema njima, usrale smo se. To smo sve izronili. Kaj ćemo s tim? Ne znam, otvoriti. Dobro. Di sad idemo? Idemo na ručak, idemo opet žderat u istom tandemu. Svi mi, mi se više ne odvajamo. Sve smo zaokupirali cijelu plažu. Mario je u YouTube-u. Mario večeras ide za Zagreb, tako da idemo jesti, evo da se suše presvuču. Idemo opet na ručak, Željkica kuha danas, je li tako? Da, da, danas ona, tak da... U istom restoranu. U istom restoranu. Mi smo zakupile restoran, je li tak? Uglavnom... Tako da, lagano, idemo. Idemo mi u restoran. Standard, Mario je već preko, Nikola se išao presvući. Kaj budete nekaj rekli ili budete debili? Ne budete niš rekli. Oh. Daj Mario opet, opet. Poletio je. Idemo mi opet jest. Četak časti danas. Kuham. Danas kuha, da. Nikom nećete vi reći, naravno, tako da idemo. Evo, jel smo vam fino skuhali? Da. Kakva gozba, kakav život, djeco. Ti još nisi dobila? Pa, ja sam bojela. Bojela si? Nisi, lažeš. Gledajte kako je sve fino, to je izaranžirano, predobro. Sad će i tvoja Elenica lignje, papa. A gledajte naše kako je fino. Dobar tek! Došli s ručka, pa njore kode delati. Napušta nas, rekli smo mu da se što prije vrati. Sretan put, I love you! Usam! A ja ovdje na plažicu, lijepo sam ga ispratila i ode moja kica. Pusa, volim te! Bye! Ode djeci na plažu, nije im baš bilo svejedno, ali ok, znaju da će se brzo vratiti, tako da idemo. Mi smo cijeli dan na plaži, odmah da vam kažem, tako da, ajmo. Pa dobro, sad ću, odi ajde. Odi bliže. Dobro, evo, bliže, ajde. Odi bliže. Pazi, mama! Nema ga više. Jel ozbiljno ovo? Dobro, sad ste sretni, ajde. Ček, super. Stvarno? Stvarno? Dečki, stvarno? Hvala. Čekaj mi sad malo. Dobro, sad odjebite od mene. Ko sperma po glavi. Ajmo se kupat. Ajmo se kupat. Evo, kaj ako rokne. Pazi glavu! Ne zimu, ne ide. A kam idete? Kaj radite? Do sad su zajebavali Jeleni prijateljice, tu su u Pličaku. A kam idete? Ivan, da ga ne razbiješ, Ivan. Čekaj, ne da tu tako. Evo, preživio je. Evo nas, došli smo s plaže, bilo je tu svega danas, i šlaga, i spački, žive za spačke, jel' tak? Da. Kam sad idemo? Vidite u bicikletu, mi idemo do grada. Do grada? Mhm. Budete mi malo snimali kaj radite u gradu. Sam. Elen? Mm. Elen? Mm-mm. Elen je opasna. Vještica ugljena. Mrnja.
Uglavnom idemo mi malo van, došli s plaže, niko nije izgorio, da se pohvalimo. Može jedan opasan pornjao. Pornjao, okej. Okay. Uglavnom, idemo. More, ljeto, uživancija, snap. Eto, ovo je samo hračka. Vuk dlaku mijenja čud nikad, tako da idemo. Evo još jedan dan je u nizu. Ovi dva se tankolju u moru, potapljaju. Ekipa je moja Željkica, igraju odbojku, ja ležim i ležim. Tamo, sad nude im morski pas pocupa dlakice. Pa naša srkica te boli. Ujebo te! Kad mu rokne na glavu. Ko King Kong. Evo nas, došli smo doma. Morala sam vam se javiti. Legli smo danas, djeca nigdje ne idu van. Oni su odradili trening, trčali i to sve. Nikola spava sa mnom. Moram vam još reći, opet smo zgore. Znači, to danas, ali nismo bili, jel da Nikolas, nismo bili na suncu ni malo, kaj ne? Gledaj kak' je on slatki, gledaj njega, gledaj njega, gledaj njega, gledaj njega, mami, gledaj njega, gledaj njega, gledaj njega, gledaj njega, mislim da sam najviše nadrapala ja. Dečki nisu izgorili i Elen je po faci izgorila nigdje drugdje. Vjerojatno je to neko osjetljivo lice. Stavila sam zaštitni faktor 50 i bili smo skoro do 10 sati na plaži, tako da nisu išli ni van. Umorna sam ni nigdje i sad idem na spad. Gledaj kako on svoju mamu gleda. Gledaj kako on svoju mamicu gleda. Mamu gledaš. Tikića mamu gledaš. Uglavnom, eto, želim vam laku noć i vidimo se sutra. Dobro jutro, evo nas na plažici, dobro jutro. Nikola, si ide, kam ideš? Ideš roniti? Idemo roniti. I snimat ćeš pod vodom? Ajme, predobro. Elen je već u fazonu sunčanja, već se je okupala i sve. Mi smo još kavica, sad idemo ja i moja frendica na plivanje. Plivamo daleko, daleko da budemo mršave. Tako da, aj Nikola, ti svoj, džirija svoj. Ajmo! Mogu? Tri, dva, jedan. Ako baba sam. Jedem ti mater. Zimavi. Još mi se piša. Zimavi. Idem sad pod more, hoćeš me pod vodu. Ajde, tri. 4 sata. Dobro. Evo, aj sad ti drži, da se mi pripremimo za ronjenje. Ajde, pripremimo se za ronjenje. Ajde. Dobro. Ajde. Jeste. Matija i Nikola sidu. Oni su isto godište. I predobro se slažu, oba dva odgojena dobra djeteta. Ajde, jeste spremni? Ja moram ići plavati, plavati moram ići, zima mi je i upišat ću se. Ajde. Ajde, full oprema, ajmo. Dobro.
moram si peraju popraviti. Kad dosta sunca. Prvo je leđa smočio. Bravo, dobro Elen? Da. Dobro? Nikad dosta sunca, to je malo. Banda. Poanta je da su cure puno hrabrije. I završili smo još jedan dan. E, sad ću obavezno pogledat onaj YouTube. Dobro jutro. Ja se probudila, nisam cijelo spavala, Nikolas me je ritao, kičma me boli od plivanja, znači koljeno, ne mogu saniti, imamo problem, previše plivam i sad noću sam htjela ići na hitnu, ali sustreća pa nisam imala auto, znači ubija me koljeno, ne mogu ovo napraviti, ne mogu uopće saviti, samo sam u ravnoj poziciji, ovo kad hodam sve me ne bode, ali čim god ću savit umrem, ne mogu ni po štengama. Jebuca smo išli pod oručak, ja idem pit kavu, malo danas kasnim, ali sam danas Raulčeka probudila, on inače spava do 21, danas sam ga digla i išla sa majkom u dućani, poslije imamo tortilje, frendovi im dolaze, tako da idemo mi na plažicu, jel tako? Ha, jel tako? I to je to, jel tako? Lagano, dobar tek, buco, uživaj, ajmo. Adrijanica, vlasnica Ritma, mi je donijela croissant od pistacija. Pa vidite vi kako sam ja tu ko kraljetina. Sad ću vam odmah reći, jel fino? To je prazan. Brutalno. Čekaj da dođeš do kreme. Znači, brutalno. Hvala ljubavi! Pa ja sam tu ko kraljica. Kao ono djeti, okej. Okay. Pistaciju unutra, pre fino. Sve dobijem ko kraljetina, bog deda. Se kupaju, on se to negdje sunča. Evo i su u moru, idemo sad na tortiljice. Može? Sine, idemo na tortiljice sada. Ručna lakat, prva, desna. Kaj to piješ? Kaj to? Jesmo stavio alkohola? Pa malo jesmo, ali to problem. Sereš? Ne, ozbiljno. Čekaj, ozbiljno? Šalim se, to je ovaj virgin za djecu. A, okej. Okay. Kakav ti jebote, tu me svi cimaju. Na ovoj plaži jebote djeca alkoholičari. Kaj ti, jel ti fino? Ja sam probala. Fino? Evo, isprobala ga, alkohol, kaj si probala? Reci, jel ne vidim, zovem malo čao. Teramino, Belis. Belis. Ovo, šalim se, ali ja sam probala, sam možda pijela malo mi je dao. To si probala sad i gotovo, zgadilo ti se više nikad neš pit. Divno, dobro smo krenule. Hvala. Slobodno će šamara dobit par puta lagano, do želja. Evo, prije ubrano. Nikolas, kaj ti piješ? Je tako grizlo da ne vjerujem. Kako? Fino. Matija, kaj ti piješ? Mineralnicu. Jamnica. Samo cugaju, samo žderu. Sad smo jeli te krosane, samo žderamo. I sad ima na tortilje s 5000 kalorija. Lagano. Dobro. Čekaj, nisam snimila akciju. Pero da vidim. A daj, nismo snimili akciju, jebote. Opet su sranja počela. Šetak je nije išalo bliže.
Bravo Pero, kak si se snašo? Kaj boš sad s tim? Tako je. Ivan, pazi samo hlače, da ti se ne zamasti u pijenu. Evo, tak sam ja jela, tak sam isto ja jela u Martinu na buri. Joj, Raul, ja mislim da će ti se neko opasno nasvetit. Ajde, odite sad svi u more, samo sranja. Pero, da te vidim. Pero... Kakvi kraljevi, znači mar. Foto session je, dečki se buče, slika telem, pa nijedna nije dobra slika. Onda čujemo. Ljepša mi je od Matija. Može još jedno, Matija. Već je 30 slika su te slikali. Ja ću. Ekipa, tamo su. Slatka sam. Ne, dobro, nema. Sve vidiš da su me učili. Ipak on ima kuću u Zrmanji. Mamina manekenka, to su geni, geni kameni. Uživam. I tako mi provodimo dane. Idem ja sa svojim muškarcima na nekakve napuhance. Idemo na nekakvo skakanje. Ljudi, vidite, Hugo kvaliteta. Hugo kvaliteta, nova vodova. Čekaj, aha, tu sam sada. Elen je tamo. Kad me hapse, samo Hugo. Čekajte. Evo ih. To je Elen sa svojom ekipom. Ima ih ko Kenja ih ima. Eto, a mi idemo. Kad si ti naučio tak fučkat? Budala. Ne ide. I tak naučio. Evo Elen gušta. Stigli smo i da se male bebice tu kupati, skakati. Idu oni, evo, dogovaraju. Neke, možda neki popust dogovore. Kakve su to mišići, kakve su to građe. Gledajte vi te dečke, Doran. Ajde, dobili smo jedno gratis, dobili smo još radi moje prijateljice Željke 20% popu, 20 minuta džabe. Ajde na glavu, 3-4 sat. Pa sam staviš. Ajde, džada. Jel vam toliko treba papčine da uđete? Ja kad snimam YouTube uvijek mi se neko nasere u video. Ne da Bog da bi ona...
jeste živi? Kak je bilo? Loše? Zbog? Jedni smo bili jasno. Ivan ih je zajebavao, naravno, najveći je. Ove pilići slušaju ko oda. A Matija, letio si ko? Je ova? Leti. Ja sam jedan skočio sa ljuljetke, to me uho bilo. Uho? Matija, li tebe uho boli? Ja, sve uho boli. Ja kad ronim, mene boli, ali kad skočim, onda me boli. Aha, sad ćemo mi to malo makati. Sad će biti dobro. Idemo mi sad opet standard na plažicu. I to je to. Evo. Htjeli su ga mene zavati. To je tražio. Još ima, još imaš! Još Raul! Ko te da mraz izgledaš? Mene kad bi namazali majonezom, kečapom umrli bi. Evo, danas se javljamo sa oblačnog vremena. Na plaži smo, kuhali smo. Niki je tu, ja sam se okupala, znači more je ledeno. Ledeno, Ellen pliva. To je sporo plivanje. Ajde opet! Pa snima malo za YouTube, ajde. Popravi si Badić. Nema u kamenje. Bravo. Evo ga. To je to, šta ćemo sad raditi? Molim, šta si ti radio, možeš reći? Išao sam vidjeti tamo kaj ima. I kaj ima? Ne razgovaram. Koga? Niko, ne znam. Ideš malo sa sekom u vodu? Na jet ski, evo. Sutra jet ski, sutra jet ski. Evo ga naš... Matek, idete se kupati? Ajde. Tako, ajmo. Ekipa vodica, lagano. Ajmo. Odi, Nikiti. Evo idu ove dva kriminalci, gledajte kakve su barabe. Kakve su tu kupili? Mogli ste uzeti ono kopirka? Lekaj plivaju. Ajde. Matek mi je slatki ko. Lekaj sam se znao. Nema veze, oprćemo ih. Ajde. Gašćina. Ajde, plivajte vas dva, Glelen, izgleda koliko da je onaj, naš onaj kaj glavu staviš, pa, a? Prevelik. Sadovi, padam s kvadra. Oni su najjača ekipa. Barabe. Može, Matej! Ajde, zimlje malo to. Svako u svom. A dobro, teško je. Gle, kraljicu, kako mu se sjela. Vuče on, ali vuče još je traži. I Nikolasa. A gledaj njih dve iza. Nikola, nike ne radim. Ovo je dobro. Da, da, snimam ih, snimam ih. Joj. Gle, Anu i Maju. Thank you.
Bravo, bravo! Gotovo! Kaj si to ulovio? Ajno, kud ti to? Pa kaj buš s tim?